Znači, ovo, ovako. Odavde. Thank you. On ovako stavio ruku sa nožem. Taj nož nema mnogo koristi. Zašto? Ako ga ja držim ovako, ovo je više kao da hoću da ga savijem ovako nazad, da srušim dole i jedan korak, da uradim tako nešto. Međutim, ako stavim nož ovde, onda mi nož nema nikakvu svrhu, mogu sam govoriti tako i bez noža. Nož ima svrhu ako ja stavim taj nož nije kod drugog. E sad, ako ste primetili, kada sam ja njega malo preuhvatio ovako, on je okrenuo bradu sa strane. To je sasvim u redu, zato što je tok kroz moju ruku ovako, i ako on ima usmerenje tamo, on prvo opet od glave je pokrio neke delove grla sa mišićima, tako da ja kad vučem ovo, ako on drži tačku, ako u skladu sam sa sobom i ovo ako vučem, ja ne mogu da ga povučem. Međutim, ako ja njemu držim nož ovde, nema nikakve svrhe da on mrda ovako vrat, jer on, ako sam ja njemu naslonio sečivo na vrat, a on može da mrda glavu, čak i ja ništa da ne radim, on će sam sebe da seče po seče. Razumete? Zbog toga ne mrdajte glavu i vrat nigde. U ovoj poziciji za početak ne smete da mrdate ovo nigde. Dalje, kada mu je ruka ovde, vi možete da uradite ovo i da ovako zakačite ruku, da nema noža, sećate se uz ovu poziciju glave i da ulazite u neke od tehnike. Međutim, kada je ovo ovde, nema nikakve svrhe da vi stavite ruku ovde. Zašto? Zašto on može da mrda zglo i da ne secka? To znači, u ovoj poziciji, kada je nož ovde, morate da uhvatite prste najkraći put. Sad ona hoće da mrda, sad nema gde. Ne može ni ruku da izvuče, znači ovo drži u ovom smeru, ovako, i sad on ne može mrda i tako da. Sad ja mogu glavu da okrećem i tamo, ovamo i onamo. Znači gledajte, prvi deo je ovaj. I sada dole. Da vidite, ja sam klesnuo, tako da mi je telo u ovoj poziciji. Pravite. Sad ovom rukom još nekako i uradite ovo. Međutim, sada ne znate šta ćete s ovom drugom rukom. Pogledajte, partnerov tok je ovaj. Ne možete ovom drugom rukom da uradite, pusti mi malo, ovakav pokret, da biste prišli ovom rukom dole. Zašto? Zato što sečete partnerov tok. Znači, morate prvo da savijete mali prst i ostale prste se složi to sve sa partnerovim tokom, i onda, bez ikakvih problema, koliko god on to čvrsto držao, vaša ruka ide tamo. Znači, gledajte, ovo je ovo, ovo sam rekao, da li vidite, moja ruka je već došla blizu toga gde treba, i sada odavde, skloni se, ova noga ide u kosu nazad, ova noga ide duboko nazad i kleknete na nju, a ovu nogu privučete. Tako da ugao između potkoljenice i butine bude oštar, ne ovako. Razumete, jel? Znači, kada uradite ovo i ovo, ne treba noga da vam bude ovako. Nego treba da uradite ovo, ovo. Zašto? Zato što odavde ne možete da ustanete i ne možete da se krećete i da se pritiste. Najverovatnije ste onda ostali ispod ruke. Kada ovo privučete, koliko ste privukli nogu, koliko ste glavom otišli iza partnera. Znači, treba da uradite ovo, odavde, ovo, dole i ovako. Da vidite koliko sam se ljevi. Problem položaj da budete okrenuti ka partneru, držite. Znači, posle ovoga i ovoga, ja sam okrenut ka njemu. Da li vidite?
Sada odavde, ova ruka hvata sankiju. Da li vidite? Ova ruka hvata, uvrće i bode gore. Vidite, evo još jednom. Znači, gledajte, odavde, dole, ovamo, ova ruka hvata, jer vidite, ovako hvata, jer još ovu ruku nisam pustio, još nisam odvojio ruku, ono i dalje, ako hoće ovom rukom nešto radi, probaj da izvučeš ili nešto. On ne može ni šaku da pomeri ni ruku. I sada hvatam sanki. I bodem na gore. Ovo je prvo. Da, kada zakačite partnerove prste, ne smete dozvoliti da se partnerova ruka, šaka i nož mrdaju iz ove pozicije. Znači, ne sme ovo da se odvoji odatle. Dalje, da biste mogli da uhvatite sankiju, kada uđete, morate da uradite ovo. Da li vidite kako ja stojim? Ja stojim centrom ka njemu. Ovde ja lako mogu da uhvatim sankiju, jel vidite? Odavde ja lako hvatam, ovde još uvek njegova ruka nije odvojena. Da li vidite? Odavde ova ruka hvata sankiju. Sada ovo ubijam, a ovo puštam. Dok ovo bodem gore, pogledajte, ova ruka koja je prstima država, palac stoji ovako. A treba nož da uzmete ovako. Od njega. Ovako. Ovako i pokretu šake. Znači, ova ruka uvija, bode sankio gore, a ova ruka radi ovakav pokret. I uzima nož. Znači, gledajte još jednom. Ova bode i radi sankio. Ova radi ovo, i uzimate nož. Rekao sam, idete dole, u kosu nazad jednom nogom. Ali pravo nazad drugom nogom, ova se privlači i treba kleknete na ovo koleno. Znači, nemojte da idete ovako, ova ide u kosu nazad, ova kreće u kosu za njom, privlačite i stojite ovako, onda se udaljite od partnera. Znači, gledajte, sve je meni bitno. Ako ste uradili ovo i ovo, ako ova noga krene tamo i druga noga krene za njom, pogledajte koliko sam se ja udaljio. Njemu se ruka ispružila i sad kad mu se ruka ispružila, ja baš ovdje ne mogu više ga kontrolišem jer mu se sve otvorilo. Razumete, jel? Njemu ruka mora da ostane ovako da bi mogo da je kontrolišem. Znači, posle ovoga i ovoga, ovo ide ukosom, međutim ovo ide pravo nazad i sad vidite kako njegova ruka stoji. Sad on ne može duže. Sad ja hvatam sankiju i idem gore. E sad, još jedno to uzimanje nože. Sankio znači da držim za brid, da lakat ide gore. Jer ako lakat padne, znači ova ruka drži tako da lakat uvija šaku i bode da lakat ide gore. Ako lakat padne ovako, ničim ne mogu ga sprečiti da dođe odavde. Ako mi lakat padne tamo, napred, on će dođe s druge strane. A moje ruke su tu. Znači, može lako me napadne. Međutim, kad je lakat ovako, probaj s neke strane da dođe. Vidite, ne može da dođe ni s jedne strane. E sad, pogledajte, dok ova ruka uvija, pričemu je ovaj lakat u te ruke dole, a ne ovako, dole, dok ova ruka uvija, ova druga koja je prva bila zadržala, palac stoji ovde, a mali prst stoji ovde. Uzimate ovako, na napolju. Ne ovako po sebi. Razumete, da? Pogledajte, držite. Ovo uvije u sanki, ovo. A ovo ovako, na napolju. Znači, ovo je pokret. Ovo tvrdu, ovako tvrdu. I s druge strane ovako. Dobro. Kako stojite, čitavo vaše telo ovom stranom ide kroz njegov lakat ka njemu i diže, ova uzima nož. I odavde celo telo seče pravo dolo, da on dođe do ove pozicije. Okrenete nož pljoštimice i onda ga izvučete u smeru ovako, tako da ne možete da ga zasečete. Znači, gledajte, još jednom ustajete.
Kada ste došli ovdje, kad ste ovo uzeli, sečete i ovako pljoštimice stavite na partnerovu ruku. I sad kad izvučete ovu drugu stranu, ovo spustite dobro. Probajte, i odavde,